Neću da budem grobar, zakopan u grobove. Neću da budem grobar, ovde da istrunem. Neću da budem grobar, da čistim sanduke. Neću da budem grobar i slušam samo ja. Dobroveče. Kada sam pre nekoliko meseci u Kolačevoj zadužbini 21. juna imala to veliko zadovoljstvo da delimo priču o 20 godina postojanja art televizije, 20 godina emitovanja art fantazije i tom prilikom puno uzbuđenja, puno razgovora, cveća, muzike, priče, sećanja, ali i raskrsnica. Uvek sam svima govorila, nemojte da se osvrćemo mnogo, hajde da vidimo šta ćemo u narednih 20 godina da radimo. Ne znam da li sam bila najpristojnija kad mi u jednom trenutku prišao naš doajen, što bismo rekli, dirigentske palice muzičkog teatra, gospodin Ljubiša Lazarević, i doneo, pored čestitki, pored lepih priča, jedan ogroman materijal, rekavši ja bih voleo da mi nešto zajedno uradimo. Nisam imala tada dovoljno vremena da se skoncentrišem na tu jednu veliku karijeru, Zato želim sada da nadoknadim, jer za nekoliko možda dana ili nedelja ispred nas će biti takođe neki jubilej vrlo značajan u pozorištu na Terazijama. Tako da je naša priča u stvari sa dirigentom Ljubišom Lazarevićem veoma aktuelna. Pored onih emocija od 21. juna na Svetski dan muzike, evo nas sada vrlo konkretno da pričamo o jednoj velikoj i dugačkoj karijeri. Dobroveče. Dobroveče. Sve tačno, je li tako? Tačno. Kao što i danas tačno 21. slučajno. 21. septembra, dakle, pričamo snimamo naravno naš razgovor ranije, emitujemo ga kasnije i tako dalje. Moje kratko i jednostavno pitanje. Zašto ste tada u galeriji Kolarca odlučili tek tada da se upoznamo, doneli puno materijala i meni je na neki način bilo veoma žao što mi nismo tu karijeru osvetlili ranije. Kakav je vaš motiv bio da ipak kažete hajde zajedno da radimo tu priču? Neki određeni motiv nisam imao, ali sam video da vreme užasno brzo prolazi i da o pozorištu na Terazijama se u stvari malo zna i da je malo televizija pratilo tih 60 godina našeg nastanka, našeg razvoja do ovog konačnog stanja u kome se nalazimo, a to je da je pozorište na Terazijama u međuvremenu postalo jedino muzičko pozorište na Balkanu. To je novost za mnoge, jer su svojevremeno znali da su mogli na Terazijama da vide i komediju i Miodraga Petrovića Čkaljevu i mnogo toga što je prošlo kao u nepovrat, a sada svake večeri kada se zavese digne, publika čuje muziku i ugleda ili musical ili neki balet. To je novo. To je novo, ali mi večeras, sem tog podatka koliko pozorište postoji, šta je sve prošlo, najlepše je otkrivati neku vašu, što bismo rekli, umetničku crtu, jer znam da će vas gledati i ljudi koji vas veoma dobro poznaju. Oni će reći mi te koliko znamo koliko je gospodin Lazarević i dirigovao i radio i tako dalje. Međutim, ja bih voljela večeras da budemo na neki način vrlo aktuelni i vi ste i danas veoma živi i, što bismo rekli, onako vrlo aktivni u bavljenju svoje umetnosti. Ali ajde da krenemo, da li je moguće da ste 60 godina proveli u pozorištu?
Nisam Nije. Proveo svih 60, naravno, to je nemoguće, ali nešto sam malo proveo kao publika pre nego što sam ušao u teatar. Imao sam nekakve pripreme kod, na akademiji i tako dalje. Međutim, moj glavni razlog je što ja volim muzičko pozorište. To sam zavoleo i gledajući neke predstave u inostranstvu. I mom timu sa kojim sam se kasnije srodio, je to bilo nekako potajna želja da se jednog dana desi i da se to ostvari i na Terazijama. Ali brzo smo pretrčali preko onoga kad ste rekli da ste gledali predstave u inostranstvu. Šta ste to prvo gledali? Pa ste rekli, ja bih voleo da se bavim ovakvom vrstom muzike. Pa slučaj je hteo da sam gledao Veselu Udovicu. To je sasvim jedna slučajna stvar kada sam otišao nekim povodom u Beč i u teatar Andervin gde je Lehar lično dirigovao sve svoje premijere i vidio sam jedno vrhunsko izvođenje. To je naravno bilo vrlo davno, davno i ne bih hteo da se vraćam na to, jer kad sam došao u pozorište, da. Ja sam imao sreću da radim čak i Veselu Udovicu, što je tačno, i neke operete koje sam sledio. Međutim, želja mi je bila da taj nastavak od te operete koje se kod nas počela polako da gasi, nastavimo da gradimo kroz jedan novi žanr koji ima novi senzibilitet, novu osjećajnost i neke nove izražajne mogućnosti, a to je musical. Dakle, mojoj ekipi reditelja, koreografa i ostalih... I su to bila... 50. 60. Koje su to godine? To su bile 60. 60. godine. 60. je li tako? Prvi musical sam radio sa Sojom Jovanović na Crvenom krstu, verovali ili ne, na Crvenom krstu gde nisu išle muzičke predstave, a gde Soja Jovanović i još mnogi drugi su objedinili taj teatar sa scenom na Terazijama i nazvali ga savremenim pozorištem, imali su jednu nezgodu koja se zove prazna sala. Pa su zaista došli na sjajnu ideju da tu salu popunimo i sa muzičkom predstavom. Uradili smo premijeru Slatka Irma. Aha. Koja je išla pred punom salom na Crvenom krstu 64. godine i 65. 50 puta, što je bilo neverovatno. Evo pod pitanja, jer mi smo u funkciji da damo jednu vrstu digniteta muzičkog pozorišta. Znamo vrlo dobro šta se sve dešavalo pozorištu na Terazijama. Znamo vrlo dobro, vi ste mi sami govorili, od drugova do prijatelja, gospode i tako dalje, uvek je bilo preispitivanja da li nama taj žanr treba. Kako ste se onda osjećali kada ste bili u stvari na početku tih 60. godina kao pioniri postavljanja, dakle, muzičkog teatra ili mjuzikla u Beogradu? Je li bilo teškoća, je li bilo protivnika? Jeste, ne samo da je bilo teškoća, nego mi smo tih teškoća bili svesni. Mi smo znali da ima protivnika muzičkog pozorišta i u gradskoj skupštini. Zašto? Među osnivačima, takvi su ljudi bili ili nemuzikalni ili bez afiniteta za to. Pa sve do samih učesnika u našem pozorištu. Dakle, onih učesnika koji nisu imali smisla, niti su videli sebe u muzičkom pozorištu. Oni su rukama i nogama radili da to što pre sklone. Da li možemo da kažemo da je na neki način muzičko pozorište dobilo epitet lakši žanr? To je nosilo jedno vreme, tako. Nažalost, ako se računa čak i prošlost, počelo se sa komadima, s pevanjem, dakle sa jako malo muzike i sa, tako plesa, da kažem, problematičnim tekstom i tako da je, pa onda sa nekim sumnjivim operetama. Međutim, što smo dalje išli, mi, ajde kažemo pod navodnicama, zaverenici, meni je Soja Jovanović svoje vremeno rekao dok smo radili Slatku Irmu, kamo sreće, Ljubiša, meni kaže, da ostaneš u ovoj kući celi svoj radni vek, možda će ova kuća i postati muzičko pozorište. Ja sam to osjećao kao neku vrstu amaneta koju je Soja Jovanović izgovorila. Lepo smo sarađivali, lepo smo predstavu napravili i ja sam zaista ostao u pozorištu na Terazijama do kraja i uspeo sam u tome da izdirigujem veliki broj mjuzikla i da se ta
zamisao o muzičkom pozorištu i ostvari. Imamo večeras vremena, gospodine Lazareviću, da pričamo o tim kasnijim vremenima, kako je izgledalo, ali ja sam samo tu u funkciji da pokažemo one stvarno zanimljivosti koje ste vi prolazili. Vi ste završili muzičku akademiju na odseku za dirigovanje, je li tako? I odsek za teoriju, dva odseka sam završio. Kod koga i dirigovanje? I dobio sam... Dirigovanje sam završio kod profesora Predraga Miloševića. Imao sam sjajne profesore, to bi bila duga priča kad bi o tome pričao. Dobio sam svojevremeno jednu stipendiju od Skupštine grada, Sekretarijata za kulturu, za usavršavanje sa temom upoznavanje muzičkog pozorišta. Tako da sam bio dosta spreman kad sam došao u situaciju vrlo iznenada. Pa to znači da su vas drugovi, tadašnja, što bismo rekli, neka partijska garnitura, ipak prihvatili čim su vam dali stipendiju da upoznajete muzičko pozorište. To je jedna, iako ste rekli da im se kasnije nije jedna bose. Grupa da, a druga grupa je išla kontra. Međutim, hoću da se vratim na jedan drugi datum o kome se malo zna. To je 31. mart 1968. godine, kada je Beograd među prvima u Evropi ugledao mjuzikl svjetskog glasa, a zvao se Priča iz zapadnog kvarta ili West Side Story Leonarda Bernsteina. Ja znam da ste vi veoma emotivno vezani za tu predstavu. Ja ću samo reći nekoliko podataka. Vi ćete nam ispričati vaše utiske. Da je to bilo u tom trenutku revolucionarno, isto kao što je bila postavka Kose u ateljeu 212, mada se o West Side Story ili priča o zapadnom kvartu manje toliko pričala i vi ste sami rekli da vam je i funkcija ovog razgovora bila, čini mi se, najviše vezana za spašavanje snimka koje su u to vreme naša nacionalna kuća, dakle, snimala, radila. E pa sad ne znam da li ste došli do toga, ali evo vama reč, evo šta kako je to izgledalo. Prvo, iznenadilo me što naša nacionalna kuća nije došla da snimi predstavu, tu čuvenu priču iz zapadnog kvarta ili neke odlomke ili bilo šta, neku konferencu. To se nije desilo. Međutim, kada smo odigrali nekoliko sezona priču iz zapadnog kvarta, došla je jedna grupa ljudi kod nas sa namjerom, ne znajući da je predstava već skinuta i odigrana, da snimi dve numere, jedno je Marija, a druga je Tonight. Ja sam njima rekao, predstava se više ne igra, mi smo sav notni materijal vratili, ali ja mogu posjećati, pošto sam imao dobru memoriju, posjećanju da obnovim i da vam pružim partituru te dve numere. Da, pa znam da ste vi htjeli da je ponovo izvedete. Vi ste je ponovo izveli, oni su je snimili, ali vi niste nabavili snimak. Oni su mi obećali da će da potraže i da će mi javiti kad budu našli. Ja to očekujem. Znači, 68. i 2012. Da, mnogo je veliko vreme prošlo, a snimka od te predstave nemamo. Dakle, od jedne predstave koju je značio veliku prekretnicu za razvoj mjuzikla, jer je posle toga došla jedna velika serija drugih mjuzikala, kao što su Hello Dolly, Moja ljubka dama, Kiss Me Kate, violinista kasnije. Violinista na krovu. Ja sam uradio samog violiniste tri postavke. U pozorištu na Terazijama dve i jednu po pozivu u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Dakle, to je jedan veliki mjuzikl koji zaista imao jedan dugačak život i uvek pun salu. Sada ovako, gospodine Lazareviću, kad kažete, borili ste se dakle da za tu priču sa zapadne strane, u stvari zapadnog kvarta, da ona opstane, nije obnovljeno, to je pitanje da li će se uopšte to stavljati i tako dalje. Šta da kažemo u stvari, da se neki snimci naravno ostaju, neki ne i tako dalje. Međutim, vi apelujete u stvari da se dignitet ili poštovanje prema muzičkom pozorištu i danas, zato i govorimo. Da ne bismo brzo skočili na 2012. Hajde da ostanemo još malo do te 60-ih i tako dalje, pa da pogledamo jedan od inserata, nećemo ništa tačno najavljivati dok se zajedno ne dogovorimo, pa da publika malo osjeti tu atmosferu o kojoj vi govorite, iako znam da u ovom trenutku pozorište na Terazijama ima rasprodate predstave. Što je dobro. To je tačno. To je tačno. To je tačno. Idemo na prvi prilog koji nam je gospodin Lazarević pripremio za večeras.
Dragi Bože, ne žalim se, ja ne žalim se. Uz tvoju pomoć, samo što nisam crko od gladi. Stvorio si mnogo, mnogo siromašnih ljudi. Znam, znam, znam. Nije sramota biti siromah. Ali mogu ti reći da nije i neka osobita čast. I zar bi to bilo tako strašno kada bi meni dao nešto malo imanja? Kad bi bio bogat, celi dan bih bili bom, kad bi bio bogat ja, što da mnogo radim, kad bi puno para imao ja, jaj da di da daj da di da ja, u centru grada bih podigao visoku kuću, 1000 soba svaki sprat, a okolo balkoni, fontane, vrt. Jedne bi stepenice služile samo za praznik, druge za svaki radni dan, a treći, najveći, ni za šta, tek za šou. U mom bi dvorištu bilo bezbroj petlića, počki, pilića, patkica. Do mile volje nek se šepure svi i neka kogodaj, kogoda, kogoda ču, čita Boži dan. I nek se zna da to je bogat stan. Kad bi bio bogat, celi dan bi bili, bili bom, kad bi bio bogat ja, što da mnogo radim, ja, niki čeka prv. Kad bi puno para imao ja, jaj da di da daj, da di da ja. Već vidim golde sa mnom, bogata i lepa, kočijom prolazi kroz grad. Gala restorani služe nas, vidim je pretrpanu zlatom, srebrom i svilom, ali ne menja svaki čas. Krdi naše sluge na sav glas. Po savet došli mi kod mene bogataši svi, smerno laskali bi meni, glasom slatkim kao me. Ti si muda reptejvje, ti si genije reptejvje, za njih moja reč bi bila zakon svet. La la hi la la, la hi la la, la. Niko ni da pita da li dobar ili loš je savet moj. Jer kad si bogat, misle da sve znaš. Da sam bogataš, tad bi vremena bilo da se u hramu molim ja, na počasnome mestu počitav dan. Da pričam mogo bih o Bibliji tad, sa skupom što mnogo o njoj zna. Najlepši bi bio to moj san. Kad bi bio bogat, celi dan bi bili, bili bom, kad bi bio bogat ja, pa što da mnogo radim, Bože koji stvori ovaj svet, raba svoga
počuj sada ti i usliši molitvu moju, Bože. Daj da budem bogat ja. Kada kažemo priča sa zapadne strane ili My Fair Lady ili Violinista na krovu i sve ono što danas gledamo u stvari od naslova Pozorišta na Terazijama, nije tako lagano. Neko bi rekao da je veću muku ili probleme imalo političko pozorište, međutim večerašnji gost, dirigent Ljubiša Lazarević, govori upravo o tome da nije uopšte bilo lako održati kuću u to vreme, a da ne pričamo kasnije o problemima, vi sami odredite ritam kada ste jedno vreme provodili u kultu. To znači da smo čekali da se pozorište obnovi. Da. Međutim, ajde da ne skočimo odmah na obnovu, nego mi samo recite, podelite se nama saradnju sa jako zanimljivim svetom. Imali ste Antona Martina, je li tako? Jeste. U to vreme jednog od najpoznatijih reditelja ili koreografa, čoveka koji je radio na hrvatskoj televiziji. Jeste. On je upravo završio, Anton Marti je bio istranjen u stvari, koji je završio studije u Italiji zajedno sa Mastrojanijem i kad ga je Mastrojani zvao da idu da prave karijeru zajedno po svetu, kaže ne, ja se vraćam natrag u Jugoslavija. Ostao je tako da govori. Stano je govorio, da. Mi smo ga pozvali i on je uradio kod nas pet predstava, među prvima je u stvari bila ta malo pre pomenuta priča iz Zapadnog kvarta sa svim mogućim inovacijama tehničkim, snimateljskim i tako da režijskim koje je on naučio u Italiji, tako da je zaista priča iz Zapadnog kvarta bila urađena na jedan savremeni, dostojanstven način i opravdao je svoje postojanje. Ali, ja sam, samo navedimo imena ljudi koje bi u naslovnoj ulozi Marije i... Da, Mariju je igrala i pevala Vesna Predojević, a Tonija Radovan Raša Popović. Među mladima koje smo tada lansirali kao glumce, to su bile dve bande, jedna banda da, portorikanaca, jedna banda ovih domaćih, su bili Duško Golubovski, Srba Milin, a debitant, to se ne zna, među svim tim mladima je bio Dragan Gaga Nikolić, koji je prvi put kročio na scenu
ovde kod nas u našoj predstavi igrajući Arapina. Ali morate priznati za Dragana Nikolića, našeg fantastičnog glumca, uvek postoji ta duhovitost i šala da on ne zna da peva. Čovek dakle, sam kaže, znate i sami, kad bude mrtav i beo, njegov odlazak u grad, to je već legenda. Međutim, ta uloga Arapina koju je on igrao nije tražila, pevanje. On je pevao u grupi sa drugima, igrao je u drugi sa drugima, tako da ta odgovornost nije bila za početnika ni primerena. Jasno. Glavne uloge su igrali ovi o koje sam spomenuo, plus Branka Mitić koja je igrala Anitu, sestru. I onda kažemo sada da Anton Martin sa vama radi, postavlja to u pozorištu na Terasijama. Koliko se on zadržava u ansamblu? On se odmah vraćao nazad. Mi smo čak i priču morali da radimo o Roku, jer je on već 1. aprila imao novu klapu u Ljubljani. I rad na priči iz Zapadnog kvarta je bio tako naporan, jer on je kazao, ja posle 31. mart ja mora ide za Ljubljana. Radili smo, verovali ili ne, noću posle predstave. Odigramo neku predstavu, nešto se malo osvežimo, pa do zore proba. A šta radite onda do zore? Radimo ono što je bilo potrebno da se uvežba. To je ogroman posao. To je trebalo uraditi mnogo fizičkog teatra, mnogo kretnji, igre. I bogami i songovi nisu bili statični. Sve je bilo jako u velikom pokretu i u jednom hiperdinamici. To je sve trebalo sinhronizovati, povezati, uvežbati, dodati orkestar tome. To je bilo jako komplikovano, ali zato smo sutra dan, posle noćne probe, opet se videli na probi prepodne. Poveća smo imali predstavu, pa posle predstave ponovo proba. Da, i onda to tako teče. Međutim, ono što je zanimljivo kada pričamo sa dirigentima, znamo kada se diriguje baletska predstava, koliko je bitno da se pazi kad će ko da naiđe i tako dalje. Vi pratite takođe radnju na sceni. Da. Bilo tu nekih situacija, neko je brži, neko sporiji, pevanje je takođe, sve je živo, vi držite sve pod kontrolom u tom momentu. To se dešava. Dešava se, mada u principu ne bi trebalo, ako je sve dobro uvežbeno i najčešće na premijeri je sve u najboljem redu. Kad se desi ritmičko iskakanje nekoga od pevača ili od igrača, ja sve vrijeme gledam u njih. I u njihove noge i usta i onda nekim svojim gestom uspevam da ili raširim tempo pa da ih sačekam ako su mi pobegli ili obrnuto da ja sam ubrzam i tako dalje. Imao sam srećom jednu spretnu manuelnu tehniku koja je uspevala odmah to da uhvati, da se ne primeti mnogo. Živa predstava nosi sa sobom i taj rizik. Pa evo nama prilike da sad osetimo tu vašu manuelnu tehniku. Znate šta, vrlo brzo prelazite preko nekih vrlo bitnih stvari. Ja želim da prenesemo upravo to vašu veštinu. Da vi u tom momentu mi ne znamo šta se dešava. Mi vidimo u stvari da negde neko malo, el' tako? Da, reći ću vam jedan detalj koji mi je bio jako dragocen na studijama. Sam radio sa profesorom Vojislavom Vilićem, našim velikim dirigentom i učenikom Furtwänglera, koji mi je predavao horsko dirigovanje i mnoge stvari sam od njega naučio. Mnogi dirigenti guraju ruku na dole, bez potrebe troše snagu za neke stvari. On je rekao, nema potrebe. Kod mene je osjetio da sam ja radio, koristeći zemljinu težu, pustim da ruka padne dole i pustim da ona odskoči. Samim tim sam dobio gest ritam. Gest za tempo i ne trošim toliko snage bespotrebne. To sam osetio sam, a Voja me je u to uveo i onda mi je dirigovanje kad sam došao u pozorište bilo kao od šale. Svi su me razumeli, nisam morao da trošim mnogo reći šta sve želi. Ja sam sve rukom postizao. E sada, prvo što sigurno sam da nas gledaju i znam dosta naših dragih kolega koji često kažu, ja ne znam zašto će dirigent. Znate sami, ponekad se smatra da muzičari znaju šta treba da sviraju, pevači znaju šta treba da pevaju. Naravno, ja sam sigurna da je neophodno i sve u redu. Međutim, postoji ona druga strana. Kakva je u suštini centralna moć dirigenta u tom momentu? Vas ipak svi gledaju, je li tako? Da. Ne moraju bukvalno da me gledaju oči u oči, ali da me imaju u svojoj vizuri. Dakle, taj ritmički sklad između scene i orkestra se podrazumeva. O tome smo malo čas govorili i to je nešto što mora
ansambl profesionalni svaki da ima. Međutim, ima nešto što se osjeća u samom gestu dirigenta, u njegovom pogledu, u njegovoj sugestiji, kada on ansamblu sugeriše način interpretacije. Aha. To znači emotivni odnos prema određenoj frazi, emotivni odnos prema partneru i tako dalje. Sve je to dirigent ranije sve s njima uvežbao. I onda ih sublimira onda u jednu tačku. I sugeriše im da to ožive na izvestan način ili ako su uradili nekako drugačije, da to kanališe i da to sve lepo uradi na način kako, jasno, kako predstava traži. Da bome. Imali smo, dakle, u ovim vašim vremenima kada idemo od 60. pa 70. i tako dalje, koji je neki po vama bio zlatni trenutak? Jel su vam dolazili političari? Jel su vam tražili da se nešto specijalno izvodi? Znate i sami, razvojni put mjuzikla ili Broadway u Beogradu, pa velika je to priča. Dakle, da li su glumci bili spremni da uče koreografije? Da li je Tanja Bošković, Danica Maksimović i sve sjajne dame kasnije koje stvarno blistaju na sceni imale svoje prethodnice ili smo ih zaboravili? Odajte nam taj prelaz, kako je tu izgledao. To je išlo dosta polako i teško. Teško, da. Jer da. Oni, ne znam, na akademiji da li uopšte imaju specijalizaciju. Oni uče da pevaju i da igraju. Nažalost, još uvek ne postoji predmet muzičko pozorište ili mjuzikle kao... Ja sam svojevremeno radeći kao saradnik u Novosadskoj akademiji napravio program rada i mislim da je Novi Sad najdalje otišao u tome predmetu da glumce buduće uvede u taj žanr. Tako da sam se ja svojevremeno i oprostio od Akademije umetnosti u Novom Sadu, pozvavši svoje najbolje studente, Ivana Bosićića, Slobodana Stefanovića i neke druge, da dođu. Napravio sam za njih casting i bili su primjeni u pozorištu na Terazijama jer su zaista pokazali određeni smisao. Dobro, Bosičić je stvarno napravio jedan enormni uspeh. Ne znam koliko se oprobao u plesu, ali u glumi takođe i pevanju jeste odlično. A što se tiče ove generacije srednje koje ste spomenuli, oni su bili željni i orni. Ja sam svojevremeno primetio da Tanja Bošković ima izraziti smisao za igru i za tu vrstu, pa sam u dogovoru sa rediteljem i koreografom Miljenkom Štambukom, koji smo tada radili operetu Spiski akvarel, predložio da ona igra tu glavnu motornu snagu u predstavi koja se zove Perina. Perina, pa da. Da, i imamo snimke neke koje je ona odigrala i to je fantastično. Pa možda je pravi trenutak da malo i zastanemo i da vama utisci polagano, što bi se reklo, se slažu, da bismo to podelili večeras. Sa velikim poštovanjem moramo priznati da je Tanja Bošković neko ko stvarno zaslužuje ogromno poštovanje, jedan stas, jedan glas, fantastična kretnja na sceni. I meni je posebno drago što je kritika njen, da kažem, debi maltene u muzičkom pozorištu oglasila jednim fantastičnim naslovom. Sve su novine pisale, zvezda je rođena. To svi čekaju. I to se stvarno i desilo. A baš je brodvejski naslov, ili da? Da. Baš je brodvejski. Meni je drago što sam ja tome doprineo, što sam reditelju koreografu Miljenku Štambuku predložio Tanju da on je to prihvatio, iako nije poznavao. Imao je poverenje u mene i to je na kraju ispalo na opšte dobro. Je li to radila posle 26 slika ili je pre? Ja mislim da je filmsko posle. Posle. Ali je nastavila da igra i u drugim muziklima kasnije, dokle god nije otišla. Jeste. Još je i dalje igrala u muziklima. Dakle, gledamo jedan od inserata koji je naš večerašnji gost za nas spremio, podelio, a mi opet sa ovog mesta kažemo neka nam živi muzičko pozorište na Terazijama. Gledamo inserat. Živjelje. Perina usvenili, uz gore se bili, i svakne se pita, koji će sve to? Svakno utrigaje, ko šalde on daje, i svakne se pita, koji će sve to? Perina duša je, samo majka. Ti ćeš mi reći. Ma će si on doma, to ne zna svi. Kako prelipa, bitka danka, a kaka je doma, to ne zna svi. Perina, Šramlera, a gdje ljubi večera? Čajena, Marina, mi stojemo, Perina. Uspirali mi
grizda. Veća grizda? Se su neće ispeć. Pa ne znam ti reći. E, grizda, šarantera, ali te ljubi lečenje. Hej! U katin vali, na stadole dvali. I svata se pita, koji će je sve to? U parku mladu, sini u teatru. I svata se pita, koji će je sve to? Berilo ruše je, samo majka. Ma ne, Sandro. Ma će je šongova. Ma će govoriš. Da ne za svita. Kako prelipa, vidka danka, a kakva je doma, da ne se pita. Berilo, strandera, pa ni gdje ovdje večera. Čajema, Marina, isto njema, Berina. Usko da li mlika? Gdje će ti? Da sad to će isteć? Pa ne znam ti reći. Hej, Berina, štrantera, a di ti ubi večera. Hej, Berina, štrantera, a di ti ubi večera. Čajema. I
I kada gledamo inserte i kad razmišljamo koliko je divnog sveta ne samo dolazilo u pozorište, nego i nastupalo na toj sceni, pa kada se povremeno prisjećamo jedno dvadesetak godina šta je sve muzičko pozorište, u stvari pozorište na Terazijama preživljavalo, evo nam prilike da možda se i na taj period osvrnemo. Nije bilo lagano kada ste u jednom momentu shvatili moramo da izađemo, da se rekonstruiše, imamo probleme, znamo onu poznatu fotografiju Buleta Goncića u Brodiću, dakle upravo na vodi koja je... Na vodi, podzemnim vodama. Podzemne vode koje su bile tada u pozorištu. Kako je za vas bio taj period kada ste kod Vuka preneli celu tu svoju ekipu, ljude, glumce, igrače? Samo jedan razlog mi je bio u pozitivnom osjećanju, što su svi govorili stručnjaci da te vode koje su se pojavile svuda okolo nas mogu da nam donesu nesreću i da se može dogoditi kratak spoj među reflektorima, da dođe do požara i tako dalje. Da je dalje rizično ostati na Terazijama u takvim okolnostima. To je jedini razlog zbog kojeg sam prihvatio to kao neko... Realno. Realno. Jasno. Sve drugo za mene je bilo pad na dole. Dakle, otišli smo u jedan prostor... Koje godine? Na jednu pozornicu, u jedno gledalište... Izvinjam se, koje godine je počelo? 1990. 90. godina... 90. godine je bio jedan veliki pad na dole i više se nismo zvali, nažalost, pozorište na Terazijama, nego su nas zvali Teatar T. T? Teatar T. Čak smo i ime izgubili. A ono to nije što... scena kod konja, tako? Ne. Ne. Teatar T u Domu kulture Vuk Karadžić. Dom kulture Vuk Karadžić, jeste. Međutim, ono što mi je još teže palo, to je da sam video da su se pojedini naši prvaci i istaknuti umetnici jedan po jedan počeli da nas napuštaju. Otišla Danica Maksimović, da ne pričam o mnogim drugima kako odlaze. Ja sam imao utisak da su mnogi i među našim osnivačima i među onima koji nisu željeli muzičko pozorište prikrivala neka vrsta zave. Kako bih rekao, tajnog plana da se mi ugasimo, da se mi raziđemo. Uh-huh. To je mene sve više obuzimalo. Vi se to emotivno dosta. I mi smo ostali tamo kod Vuka, na tom prostoru koji je bio jako loš. I mali. Punih 14 godina. To je jako veliki su nam obećali, period, lično je gradonačelnik rekao, bit ćete tamo samo godinu, dve. Posle 14 godina mi smo ipak uspevali da održimo nekakav repertoar, da krenemo u bolje i da se vratimo... Sada, jasno. Sada pričamo sa ovog trenutka, pozdravljamo dakle aktuelnog upravnika gospodina Mišu Vukobratovića, koji ima velike zasluge za taj završni deo boravka našega ansambla kod Vuka, gde je uspeo da uradi nekoliko dobrih predstava, da se mi spremni vratimo na terazijsku scenu. Dakle, ljudi iz Sekretarijata za kulturu grada Beograda su shvatili da smo mi zaslužili jedno takvo mesto, jedan takav prostor i da će da se stvarno povratkom pozorišta na Terazije na prvu lokaciju našu gde smo i počeli otvoriti prozor ka Broadwayu. Ono što smo mi sanjali godinama i godinama. A da ne kažemo kada se sanjali Broadway, sigurno niste sanjali pune sale, Chicago je pun, puno je Neki to vole vruće, pune su i ostale predstave i tako dalje. Međutim, volela bih da iskoristim trenutak ne samo da nabrajamo i ne samo da u stvari komentarišemo, nego pogledajte i sami kada vi sada kažete borba za dignitet muzičkog pozorišta i pozorišta na Terazijama u Beogradu. Jugoslovensko dramsko pozorište imala je također jedan veliki, što bismo rekli, loš događaj, a to je taj požar i svi su naravno odmah priskočili da to stane na noge. Danas u ovom trenutku dok pričamo, priča se mnogo o štrajku Ateljeu 212, o vrlo narušenim odnosima upravnika i glumaca. Narodno pozorište ima taj problem, tri ansambla pa nemaju dovoljno prostora. Ne znam kako vam izgleda sadašnji trenutak. Nije dakle samo teško postavljati i čuvati muzičko pozorište. Čini mi se da pozorište samo po sebi ima dosta teškoća. Jeste, to je tačno. Međutim, ono najteže smo progurali i izdržali. Ja sam optimista u svakom pogledu, jer je naš ansambl definitivno osvojio taj žanr.
I tehnički i muzički u bilo kom pogledu, personalnom, da tako kažem, što se tiče ansambla. Dakle, taj problem više ne postoji. Znači, sada je to postavljeno na veoma zdrave noge. To je sve postavljeno na zdrave noge. Mi smo izdržali najteže godine, to nas je prekalilo i najzad, kad se nešto prekali, to postane i čvršće. Otpornije na nove nedaće koje će svakako doći. Bić, ali kad kažete otpornije i čvršće, evo sad ste pomenuli Bosičića, ja sam pomenula neke od aktualnih predstava. Kada ste vi tačno, što bismo rekli, odložili svoju palicu i onda postali vrlo aktivan pratilac i obožavalac svog pozorišta? Dakle, ja vas smatram i dalje vrlo aktivnim čovekom koji ulazi u to pozorište i uvek je moguće sa vama deliti savete i priče o pozorištu. Kada ste prestali sa... Zvanično sam čak i duže ostao sa palicom nego što je to zakon dozvoljavao, jer sam bio potreban. Nisam vam rekao jednu moju delatnost koja je se vrlo često događala, a to je preuzimanje predstava drugih gostujućih dirigenata. Aha. Dakle, ti gostujući dirigenti kojih je bilo mnogo, a koji su imali obaveze prema svojim matičnim kućama ili iz nekih drugih razloga, ja sam preuzimao njihove predstave i vrlo često uskakao bez probe u njihove, jer se sala napuni, a njega, dirigenta, gosta, nema pa nema. Kada kažemo veliki broj uskakanja, to je za običan svet uvek na neki način spektakularno. Dirigent ne stigne na vreme, a vi se preuzmete te uloge. Koliko je bilo upravo takvih situacija? Takvih situacija, nažalost, je bilo u mom slučaju veoma mnogo, zato što su mnogi dirigenti iz raznih razloga bili sprečeni da dođu na predstavu koja je mesečnim repertoarom objavljena, publika ušla u salu i onda šta možeš? Imaju Englezi jednu divnu izreku koju kažu: the show must go on. Predstava mora da ide. To znači, nemojte otkazati predstavu i toj divnoj publici koja nam je verna i odana i došla po ko zna kakvom vremenu, izjaviti ne možemo da prikažemo predstavu jer dirigenta nema. Zato sam ja vrlo često, dovodili su me čak taksijem od kuće, nisam bio pripremljen, samo sam stigao da se presvučem u smoking i da prihvatim partituru i da dirigujem. Imam srećnu sposobnost da dobro čitam s lista, prima vista, da se snađem odmah u situaciji, da kontrolišem kretanje na sceni. To se zove u psihologiji podeljena pažnja. To je nešto što... To je možda i panoramska pažnja. Da. Dakle, istovremeno. Isto tako možda... da mi se dešavalo da sam, recimo, primjera radi, Malu Floremi uskočio kada je Vojislav Musibić upozrilo u toku prvog čina, pa jedva dogurao do kraja prvog čina, intervencija hitne pomoći i tako dalje. Mene od kuće Dorić, Zlatan Dorić, dovede taksijem. Ja uskačem u drugi čin bez probe i u treći čin bez probe. A bila je premijera. Jasno. I kritičarka Stana Đurić-Klajnin vrlo duhovito napisala: zamislite, jedna premijera, a dva dirigenta. Evo sad pred kraj, i ostalo je možda nekih desetak minuta, pretrčali smo preko jedno jako velike istorije pozorišta. Htela sam da vas pitam, vaš neki privatan život, da li je trpeo zbog tolike ljubavi prema pozorištu? Mi ćemo pred kraj videti u stvari krunu vaše karijere, a to je jednu prekrasnu glumicu i vrlo talentovanu pevačicu, a to je Mina Lazarević, je li tako? Da. Znam da ste ponosni na unučiće kojih je troje, četvoro... Petoro. Petoro unučića i naravno na čitavu vašu porodicu. Da li je trpelo? Na izvestan način je moralo da trpi, jer sam vrlo mnogo vremena morao da posvetim pozorištu, jer sam istovremeno bio, osim što sam bio dirigent, i šef orkestra i šef hora i mnogo čega što drugi nisu hteli da rade ili nisu mogli da rade. Pa onda, hteo, ne hteo, bio sam odsutan. Srećom, moja supruga, Minina mama, je bila članica hora, pa smo često bili i na poslu zajedno. S druge strane, Mina kad je porasla, ona je, njeno prvo radno mesto je bilo članica orkestra, svirala je klavir, a posle se popela gore na binu i zajedno igrala
predstave. Mi, na moju žalost, nismo uspeli da uradimo da zajedno sarađujete, jednu tako. Predstavu, aha. ali smo nastupili na jednom koncertu zajedno i na dvema predstavama smo, gde smo uskakali bili zajedno. To je nešto što se ne može opisati. Ponosni ste, znam da ste veoma ponosni. Jesam ponosan, ali kako je ta saradnja se ostvarila? Opet sa minimumom probe, jer je među nama postojao neki fluid koji je se razmenom pogleda odmah ostvarivao i mi smo funkcionisali kao uhodana, kako da kažem... Pa oboje ste zaljubljenici u pozorište, preneli ste Mini upravo tu jednostavnost i neke vrlo bitne karakterne osobine što se umetnika tiče. Ona je sem, dakle, svoje lepe i dobre karijere napravila jedno svoje prirodno, jedno divno privatno okruženje, porodicu. Jeste. Ima troje dece. Naravno, i za kraj ćemo mi i pogledati, sa Minom ćemo dati tu krunu, kao što smo rekli, karijere, pa ćemo možda jednog dana nastaviti priču sa njom. Pre nego što, dakle, sakupimo sve naše papire i vidimo kako nam je druženje ispalo večeras, recite mi samo, da li ste vi odnegovani najviše na brodvejskom načinu izvođenja mjuzikla ili vas je još nešto fasciniralo u životu? Šta je na vas najviše uticalo da kažete da ja volim da budem dirigent upravo u takvoj vrsti pozorišta? Počelo je vrlo neobično u mojoj mladosti, kada sam kao 16-godišnjak dobio poziv da radim sa decom ratne siročadi u jednom dečijem domu, gde sam uživo osetio kako muzika deluje na tu jadnu decu bez porodice. Ta deca su vrlo brzo, zahvaljujući divnim pesmicama koje sam s njima radio, osetila moć muzike. Promenili su raspoloženja, postali su veseli, postali su druželjubivi i tako dalje. Ja sam tad sebi rekao da će moj poziv biti muzika. Ja sam se sam tada u tvojoj 16. godini zaljubio u muziku i rekao sam da to će biti moj poziv. Iako su moji profesori u gimnaziji govorili sasvim drugačije. Znao sam da ću taj posao da volim i voleo sam ga. I drugačije, ne bih progurao sve te teške godine koje sam progurao, ne bih progurao sve te nameštaljke, podmetačine, razne zakulisne igre koje su se dešavale u tih 40 i više godina. Imao sam sreću da sam dobio čak i poziv da gostujem u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, gde sam imao sjajnu atmosferu i lepe premijere. Tako da, kažem, ako bih ponovo počeo, ja bih ipak uradio bih ponovo to isto. Ja ću ponoviti samo imena slavnih ljudi, u stvari ljudi sa kojima se već, tu je Vojkan Borisaljević, njegovo ime također treba napomenuti, dobra saradnja sa njima. Rekli smo Bubiša Simić, jedno naše divno ime koje je ostavilo traga u pozorištu na Terazijama. Nadam se da je jako bitno da ne zaboravljamo ko je sve uložio snagu, talenat i moć u temelje izgradnje upravo tog našeg večitog osmeha na licima, jer vi izmamljujete upravo radost, osmeh, pogotovo danas kad gledamo Buleta Goncića i ostale glumce, neki to vole vruće, to je uvek puno. Yes. Bosičić je naravno napravio svoju priču koja je i prerasla, dakle, ne samo jednu scenu. Dakle, nama je potrebno da pored Tanje Boškovića, kojoj sanjamo da će neko naslediti, da negujemo koreografiju i da neko nasledi taj vid zabave. Koreografe koje smo upamtili, to je recimo Branko Marković, to je Miljenko Štambuk, to je Lidija Pilipenko. Zatim neko od reditelja koji su imali smisla za režiju muzičkih predstava, kao što je bio dr. Marko Fotez, pa već pomenuti Anton Marti, pa Aleksandar Aca Đorđević. Đorđević je radio isto mjuzikle? Da, radio je 4 muzičke predstave sjajno. Dakle, mi smo imali ekipu, Soju Jovanović svakako, koje treba neko da nasledi. Jasne, naravno, i Miša Vukobratović, koji je uradio veliki broj predstava i mnogo doprineo da ovakav izgled današnjeg muzičkog pozorišta bude ovakav kakav jeste. Da, evo papirića koji je sve vrijeme u rukama. Da. A vi ste ovo napisali jutros. Danas, jutros, kada ste došli ovde, i ovako to zvuči. Rad na stvaranju muzičkog pozorišta za mene
Za mnoge je bio težak, u stvari, i nikome nije bio kratak, ali je zato ponekad bio i sladak. Kada bih ponovo počinjao, opet bih uradio isto. Toliko vam je to bilo bitno da kažemo. Da. Isto, bez obzira što je bilo teško. Jeste, jer mislim da sam ugradio jedan deo sebe u nešto što će da se nastavi i što će da traje i dalje. E pa onda završamo upravo sa onome što vam je i Soja Jovanović rekla. Ljubiša, pazi, neka traje. Neka traje. Vi ste ipak ispunili svoj zadatak u smislu te karijere, ali nadam se da preko mine i preko ostalih ćete nastaviti muzičku priču. Nastavit ću da trajem i nadam se da će i svi ostali koji su započeli, ne samo sa mnom, nego u ovoj novijoj generaciji, da neguju i da se brinu o tome da kvalitet stalno raste i da bude sve bolji i bolji. To mi je želja. Za kraj rekli smo da će to biti Mina, da će biti nešto po njenom izboru. Dakle, večeras smo pričali sa dirigentom Ljubišom Lazarevićem, koji je u stvari prethodnica sve te proslave. Biće toga još i u pozorištu na Terazijama, nadamo se. Mi im želimo sve najbolje. Dakle, vi već imate repertoar u svojim rukama, a večeras Art Fantazije je bila upravo u službi onoga što je gospodin Lazarević rekao, a to je da muzika ima svoju moć. Radost je bilo u stvari raditi ovu emisiju i evo nas, zatvorili smo taj naš krug koji smo počeli u junu. Hvala vam. Jesmo ovako zamislili? Jeste, hvala vam. Hvala vam puno. Sljedećeg puta, dakle, ostavljamo vam da možda razmišljate koga ćemo vam ponovo predstaviti i nadam se da ste već također dobili programe i repertoare ostalih naših kuća, a Bemus je pred nama. Dakle, Mina Lazarević kao nastavljač ove jedne divne muzičke karijere. Hvala. There's a road from Vegas to nowhere. Someplace better than the way you've been. A coffee machine that needs some fixing. And a little cafe just around the bend. You hear me that I am calling you. A hot dry wind blows right through me. A baby's crying and I can't sleep. I can feel the change is coming, coming closer, sweet release. I am calling you. I know you hear me. Go.
coffee machine that needs some fixing. In a little cafe just around the bend, hot dry wind blows right through me. A baby's crying and I can't sleep. I can feel the change is coming, coming closer, sweet relief.